Ćao ljudi, danas igramo Dino Hunter. To je s nama je Aleksa. Ćao! Pošto ovo se čitava. Tako da mi ćemo napraviti pauzu dok se ovo čitava. I ljudi, evo nas, stigli smo i počinjemo da igramo. Dino Hunter. Ajde, čali. Čali. Mi ćemo napraviti pauzu dok skontamo šta se ovdje dešava. Tako da vidimo se. I ljudi, evo ga. Stigli smo do ovdje. Napokon smo shvatili kako. Tako da počinjemo. Evo me. Znači ovdje nisam privežila, sad vidiš ovog dinosaurusa. A sada idemo na dinosan. Imamo ćemo kunštava krahnuti. Čekaj, imam... BAM! Ljudi, ja smo ga raspravili. Evo, jedino sam ovo između igrao i sam izbrisao. Ali ja pa sam instalirao. Opet mora da se čita. I će bez ljudi. I to da ćemo napraviti pauzu. Ćao! Evo nešto je. Gotova je pauza. A sad to pnemo to. Eto. To nastavimo ljudi. Rešili. Ono se nastavimo. Znači, eto. Dobro, level 2, imamo još malo vremena. Ima još 22%, tako još malo gripa ćemo odazvati klip, pa vidjet ćemo se u sljedećem. Pišite u komentare ko ćete još da igramo ovdje. Ljudi, kako se vidite? Ja ću da igram za 1 minut. Stegosaura. Stego. Ljudi, poklonite se za mišanje. Viško veliki. Kukavice, ljudi. Nadam se da mi niste. Ja smo ga roknuli. Ovdje piše head, to znači... Kažu guzu. Pa, nisam sam idemo se zabavu guzu. Nije prošao kroz noge, a onda u glavu. Aha. Čuti. Sada je to jasno bilo. I ljudi, sada je Aleksa na ljudi. Nije. Sad ćemo ga ispaliti. Sad. Glavu smo ga našli. Ovo nije u redu. Dobro, jeste. Kad smo u tijelu smo da. I ljudi level 3 će da igra Donko. A sad ugrađujemo naš, kako da kažem, mapu, snajper. A, snajper. Nije to bojsko. Mitraljaz.
Stego. Headshot. Andiamo per Stega. Brutto. Ужасно говорю. И люди садят Алекса. А Алекса će igrati sljedeću epizodu. Ljudi, malo se Danko zezna. Ja ću sada da igram. Sad ja imam bazuku, sad će mi događa. Wow, ljudi. Kako da vidimo? Vidite, Danko ne može Ovo zadati. se sad treba ti da igraš. Ti sljedeću epizodu. Neću. Pa vidi, navdim samo se. Te puca. Sada će Aleksa igrati. 120, mislim imamo 10. Yes. Ljudi, sad je Aleksa Full TV, ja vidim. Nije, ti nemaš kanal uopšte. Pa nemam ljudi, ali ću da dobijem kameru Xbox 360, kao što će i moj drug Stevan da dobijem. Čekaj. I tako. Sad Aleksa naredim. Sad Aleksa. Tek mi bezim. E tako. Ne sam klika tako. Puca ne. Ono što hodi. Ne trebaš. Ideš na mišanje i se puci tu. Ja pustinim druga, ali sam da nije na svoju. O ljudi, on treba pola sata. Ima i drugi. Okej, gledaj. Neće da. Aleks je prešao. Imam još 15% baterije. Tako da ljudi, za 2 minuta je gotovo. I ljudi, sada ćemo skoro odmah završiti. Sam ja i idemo da završimo klip. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Da, sada ja. Ne završio klip. Sad ću ja brzo. T-Rex. A, pravi T-Rex. O, glupi T-Rex. Neka gavno ba. Ljudi, T-Rex prosto da se može pomoći. Uči da upozite. Klikanje! Ljudi. Tako da je za ovaj klip. Čekaj. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Moram da... To se bilo za ovaj klip. Vidimo se u sljedećoj.